da li si razgovarala sa Darkom od jutros? Ne. Ne, vrlo je drzak. Ja sam ga pitala treba li ti pomoć, mogu li nešto ti pomognem, rekao ostavi me na miru. Sad meni što je, mene to nije pogodilo, okej. Okay. Ali Barbaru je jako pogodilo, Barbara ga je prišla, htjela da razgovara s njim, on je rekao ostavi me na miru. Šta hoćeš Barbara, kako je rekla? Pa da ga pusti na miru. Pusti me Barbara na miru, ostavi me na miru. Tako da je Barbari to onako malo teže palo, zato što ipak druže se 3 mjeseca, tako da je tako odbrusi. Tako da mislim da bi bilo iluzorno da priča, da pokušava ponovo da priča posle ovaj takvih odgovor. Ja sam lično ga pitala, mogu Darko nekako da ti pomognu, hoćeš da razgovaramo? Rekao je, ne ostavi me na miru. Samo meni nije bio drzak, meni onako... Ali, viš kako je Barbari odbrusio.